Ali mogu da uporedim, recimo, nekada tuberkulozu, koleru, koje su takođe bile upalu pluća, koje su takođe bile smrtonosne, dok nije pronađena vakcina, da se teško rešavao problem. Da li će i u ovom slučaju to biti presudno? Pa, očekujemo efikasno vakcinu na sistemu do kraja godine. Pojavit će se vakcina, ja se nadam da neće biti baš iskomercijalizowana kako mi se da bude. Znači, trebalo bi da ona ipak bude dostupna širim masama ljudi. I posle vakcine, stvarno trebalo bi da bude dostupna. Za sada je ovo ipak situacija koja je ustavna i koja je nekako nama civilizacijski nova. Zaboravili smo da su karantinske bolesti, zaboravili smo neke epidemije i špansku groznicu, a pomoli kumu i koleru, ramu. Tako da nekako je trebalo nešto da napusti na zemlju, prema što smo se uzdigli kao ljudska rasa. I za kraj, ićete, za koji dan krećete tamo? Pa, meni je smet naravno u četvrtak. Sa Tako kakvim... da ja se nadam da će u nekom budućem periodu prestiti potreba za temu psihologima, pa do kraja pa evo su spiski pitanje. To je moje pitanje, da, kada može porodica i prijatelji da vas očekuju da se vratite kući? Pa, ja kupujem, svaki moj Da, odlazak u ali stranu, ipak tamo radite. ali mislim da do kraja maja imam realnu šansu da se situacija smiri i da mi lekari budu dovoljni da policiju situaciju u kojoj publikam. Tako da, nadam se da će tako biti. Znači, kažem, do nekog sam oprezan i pojime popuštenje mera, vidjet ćemo da li će to popuštenje dodavati ponovno ovih krajem ovog meseca. Nadam se da neće. I nadam se da je procena stručnih ljudi u kriznom stavu dobra i da ćemo mi biti relaksirani. Doktore Bojkiću, da prenesem ponos i osjećanje poštovanja Piroćanaca prema svima vama i ja vam želim da se vratite zdravi, orni i da nastavimo da živimo bez ovog čudila, bez ove pošasti. Hvala vam puno na ovim željama. Veliki pozdrav za vas i sve vaše slušalce, a i gledalce.